Willkommen zurück, ich bin wieder da. Das ist der vierte Teil der Lektion 23, in dem wir uns mit Akuzativformen der deutschen Artikel beschäftigen werden. Dakle, ovo je četvrti deo lekcije 23 u kome ćemo se baviti formama akuzativa u nemačkom jeziku. U delu 3 pričali smo o upotrebi akuzativa i načinu kako ćete odrediti uopšte da li imenica treba da stoji u nominativu ili u akuzativu, a sada ćemo vidjeti kako to funkcioniše u nemačkom jeziku. Podsjetimo se kako su glasile forme određenog člana u nominativu kod muškog, ženskog i srednjeg roda. Dakle, to su bili, tu uzmemo 3 boje, der za ženski rod, die i za srednji rod, das. To je dakle bio nominativ. Sam član pokazuje padež, dok imenica ostaje nepromenjena. Dakle, to bi izgledalo ovako. Muški rod der, ženski rod die, srednji rod das. Akuzativ treba da shvatite kao jedan padež koji je izuzetno lak. Ukoliko znate dobro da li je neka imenica muškog, ženskog ili srednjeg roda. Iz kog razloga je on lak? Pa shvatite da je on identičan kao i nominativ. Dakle, forme su iste. U kojim rodovima? U ženskom i u srednjem. Što bi značilo? Ako je die bio nominativ, sada će i akuzativ biti die. Ako je das bio nominativ, sada će i akuzativ da bude takođe das. Da zabeležimo za sada te dve forme. Dakle, ženski rod die, srednji rod das. Nema apsolutno nikakve razlike. Kakav je nominativ, takav je i akuzativ. Međutim, kada dođemo do muškog roda, akuzativ će se razlikovati jedino tu. Znači, sve što je bilo muškog roda, sve što je imalo odrednicu der, u akuzativu će sada biti den. Znači, prelazi u den. Da zabeležimo tu formu. Den. Znači, praktično vidite, der, nominativ, den, akuzativ. Kako će sada to da funkcioniše na polju ostalih članova? Rekli smo da je određeni član početna tačka, ono što treba obavezno da učimo uz svaku imenicu, budući da se u određenom članu rod najbolje raspoznaje, jer je različit, prosto su forme različite. Međutim, u nemačkom jeziku ima mnogo vrsta članova. Rekli smo da postoji prisvojni član, neodređeni član, negativni član. Tako će se razlikovati forme nominativa i akuzativa i u tim članovima. I sada da vidimo kako ćemo generalno to zapravo odrediti. Tu uzmemo kao primer neodređeni član. Kako su glasile forme nominativa u neodređenom članu? Za muški rod ein, za ženski rod eine i za srednji rod ein. Ako nam sada treba akuzativ od ovih članova ein, eine i ein, pozvaćemo se na određeni član i pogledat ćemo. Tu gde se desilo preslikavanje, desit će se preslikavanje i u ovim članovima. Takođe, u bilo kojim. Dakle, ako je ovde sada eine, i akuzativ će biti eine. Ako je neodređeni član srednjeg roda ein, glasit će opet ein. Međutim, kada dođemo do muškog roda, vidimo da tu postoji razlika. Der, den. I kako ćemo sada to izgraditi? Na ovu novu početnu tačku ein ćemo zalepiti ono što se promenilo.
Šta se promenilo? Pa der je otišao u den. Znači, upravo ovo što sam naznačio plavim slovima, n, spojit ćete ovom novom članu i dobit ćete einen, eine, ein, jer se forme u ženskom i srednjem rodu poklapaju, pa je to slučaj i kod bilo koje druge vrste člana. Da zapišemo forme, znači ako je ein, muški rod, akuzativ je einen. Ako je eine, ženski rod, akuzativ je opet eine, budući da smo i kod određenog člana imali tu preslikavanje di, znači kod svih drugih vrsta članova, kod ženskog roda će se opet desiti preslikavanje nominativ, akuzativ. Srednji rod opet ein. Dakle, jedino se razlikuje muški rod i on ima uvek taj neki nastavak n na sam nominativ. Ako uzmemo sada drugi član koji smo učili, uzmite bilo koji član, možete uzmete mein, dein, sein, ihr, unser, euer i tako dalje, sve funkcioniše po istom principu. Ajmo da uzmemo za početak mein. Dakle, ako smo imali mein u nominativu, u akuzativu ćemo sada imati mein plus n, meinen. Ako smo imali meine u ženskom rodu, u nominativu, u akuzativu ćemo opet imati meine. Ako smo uzeli sada član mein za srednji rod, akuzativ će opet glasiti mein, budući da se tu dešava preslikavanje. Tu uzmemo još jednu vrstu pristojnog člana. Naprimer, da uzmemo član oja, kao vaš, kada ne persiram, kada se obraćam grupi, pa kako je glasio za ženski rod, da li je onda jednostavno ojere, ne ojere, već ojre. Dakle, tu se e ispred r gubi, ojere, tome je bilo reči u lekciji 22, prezent množine, i srednji rod, isti kao i muški rod, dakle, oja, oja. Kako će sada da glase akuzativi tog pristojnog člana oja, ojre, oja? Da pogledamo najprej ženski i srednji rod, jer je to najlakše. Naravno, preslikavanje. Ojre, oja. Kad dođemo do muškog roda, zalepimo n i dobijemo formu ojeren. Međutim, taj pristojni član oja, čim dobije neki nastavak, ovo e ispred r će da se gubi. To se praktično desilo i u ženskom rodu, zato što je dobio ovaj e nastavkom svojim, prosto dobio je e i samim tim nije ojere, već je ojere. Isto će se dešavati i u drugim padežima. Dakle, budući da je sada oja dobio n, da bih izgradio muški rod, neće biti ojeren, već ojren. Ojren, ojren. Da zabeležimo to. Ojren. Ženski i srednji rod samo prepisujete. Oja. Srednji rod. Ženski ojre. I srednji oja. Dakle, to je bila jedina specifičnost kod tog člana oja. Ukoliko dobije bilo koji nastavak, više nije forma oja, već je bez ovog e ispred r. Ojr, pa nastavak. Ojren, ojren. Ako imate sad negativni član kein, recimo, kein, keine, kein, kako će glasiti akuzativi? Keinen, keine, kein. Tako je. I sada dolazimo do onog objašnjenja, vraćam se sada na lekciju 19, familije, kada smo pričali
i napomenuli kada imamo jedno što je muškog roda, govorimo einen. Kada imamo jedno što je ženskog roda, govorimo eine. Kada imamo jedno što je srednjeg roda, govorimo ein. Ovde se upravo radi o akuzativima tih imenica, pa ako kažemo imam koga šta jednog brata, moramo reći ich habe einen Bruder. Ako kažemo nemam koga šta brata, negacija kein, ich habe keinen Bruder. To bi bilo objašnjenje zašto smo sada uz glagol haben. Tada sam napomenuo kao kada imamo nešto, ali to ne važi samo sa glagol haben, već sa bilo koji glagol na koji odgovara pitanje u vidu objekta, koga, šta, odnosno ako tu za imenicu možemo da zamenimo sa nekoga, nešto, u svakom slučaju će to biti akuzativ i onda će biti einen, meinen, deinen, euren, den, keinen, ukoliko su imenice muškog roda. Nadam se da je jasno sada kako ćemo generalno odrediti te oblike za akuzativ. I sada ćemo da uzmemo jedan novi glagol. Recimo, kupiti. Auf Deutsch sagt man kupiti kaufen. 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 Kupiti. I sada ću da vam navedem nekoliko primjera na srpskom jeziku, a vaš zadatak će biti da prevedete te rečenice na nemački jezik. Recimo 5 primjera. Prvi će da bude moj brat kupuje 100. Drugi primjer će da bude moja sestra ne kupuje krevet. Moj otac kupuje tepih. Naredni primjer će da bude jel ćeš da kupiš moju sliku. I 5. primjer će da bude jel ćeš da kupiš njegov orman. Prije nego što krenete da prevodite ove rečenice, nemojte da vas buni ovo jel ćeš da kupiš. Jel ćeš da kupiš. To je sad kao neka budućnost. Tu koristite slobodno sadašnje vreme, prezent, jer ćete prezent vrlo često da koristite sa značenjem budućeg vremena. Znači, za sada slobodno prezent koristite. I da vidimo sada prvi primjer. Moj brat kupuje 100. Kako biste to rešili? Pišite dok pišem ja. Kako glasi rešenje? Ako je kod vas bilo mein Bruder kauft den Tisch, a kod mene
Mein Bruder kauft einen Tisch. Upravo smo i ja i vi. O čemu se sad ovde radi? Naravno, bitan je kontekst čitave priče. Ovako izolovano, ja mogu da kažem moj brat kupuje 100, generalno, neki 100. On kupuje 100, jedan 100 i da kažem mein Bruder kauft einen Tisch. Ako smo mi pričali o tom stolu, imamo konkretan neki sto i kažemo moj brat kupuje taj, ovaj baš sto, u tom slučaju će biti mein Bruder kauft den Tisch. Svakako, nadam se da niko od vas nije uradio kao mein Bruder kauft der Tisch. O tome sam pričao u delu 3, kako ćete odrediti nominativ i akuzativ i šta se dešava kada dođe do tih nedoumica. Ajmo na drugi primer. Moja sestra ne kupuje krevet. Kako glasi vaše rešenje? Meine Schwester kauft kein Bett. Meine Schwester kauft kein Bett. Kein Bett, jer je srednjeg roda, koga šta ne kupuje, akuzativ je isti kao nominativ, meine Schwester kauft kein Bett. Moj otac kupuje tepih. Opet shvatite da generalno pričamo, recimo moj otac kupuje tepih. Danas kupuje tepih, neki tepih. Ako je rešenje bilo mein Vater kauft einen Teppich, onda ste na dobrom putu da savladate akuzativ. Dakle, nikako mein Vater kauft ein Teppich, zato što kao šta kupuje, pa to je nominativ. Nije, pričali smo o tome, to je akuzativ. Ko vrši radnju, taj je u nominativu, ništa drugo više nije nominativ. Naredni primer, jel ćeš da kupiš moju sliku? Dakle, prezenska rečenica. To je jedno dane pitanje, jel, struktura je prosto glagol, lice, ostatak. Dakle, rešenje je, jel ćeš da kupiš moju sliku? Kaufst du mein Bild? Kaufst du mein Bild? Tako je. Kaufst du mein Bild? Imali smo još primjer, jel ćeš da kupiš njegov orman? Ako je rešenje glasilo kaufst du seinen Schrank? Bravo. Kaufst du seinen Schrank? Kaufst du seinen Schrank? Kad smo već naučili glagol kupiti, da naučimo i glagol prodati. Prodati se kaže vrlo slično, samo što ima ver element. Verkaufen. Verkaufen, pri čemu ćete ovo prvo f da pišete kao V, verkaufen, setite se prodavca. Wie sagt man prodavac? Der Verkäufer. A prodavačica? Die Verkäuferin. Sehr gut. Also verkaufen, prodavati. Da napravimo jedan primer.
Ja prodajem svoju stolicu. Ja prodajem svoju stolicu. Ich verkaufe meinen Stuhl. Ich verkaufe meinen Stuhl. Ich verkaufe meinen Stuhl. Ono što može da bude problematika kod akuzativa jeste negiranje rečenice sa nicht. Rekli smo da nicht stoji posle glagola. Međutim, ta negacija nicht može da šeta po rečenici i baš da nam zadaje muke gde da stavimo. U zavisnosti od toga koliko rečeničnih elemenata ima, šta želimo da negiramo, šta se naglašava, šta se ne naglašava, nicht može da šeta od trećeg do poslednjeg mesta, pa i prvo možda zauzme šta god. Ali o tome ćemo pričati detaljnije u lekciji 24. Dakle, već u narednoj lekciji ću da se pozabavim objašnjenjem pozicije negacije nicht i nekih drugih rečeničnih elemenata, kako se šta sortira, to će biti jedna detaljna lekcija i naravno držat ću se samo onih rečeničnih elemenata koje smo do sada na ovom video kursu, tako reći, prošli. Dakle, kada rečenica ima u sebi, recimo, prilošku odredbu za vreme, prilošku odredbu za mesto, kada ima akuzativ objekat, o tome ćemo pričati i vidjet ćemo kako se ponaša zapravo ta negacija nicht. U svakom slučaju, ako ćemo negirati rečenicu koja ima subjekat, predikat, dakle glagol, i ima akuzativ, ali naravno akuzativ ispred koga stoji neki član, ne računajući neodređeni, jer čim je neodređeni i čim je nulti član da nema ništa, negiramo sa kein i tu nicht nema šta da radi. Međutim, ako je rečenica kao Ich verkaufe meinen Stuhl, verujem da bi mnogi od vas onda negirali prosto Ich verkaufe nicht meinen Stuhl, što je razumljivo. Međutim, vidjet ćemo u lekciji 24 šta će značiti zapravo takva negacija, ali ako vi hoćete da kompletno negirate rečenicu i da kažete ja ne prodajem stolicu, tačka, i da iskaz bude jasan i kompletan, negaciju nicht stavljajte posle akuzativa, posle objekta u akuzativu. Naravno, ovde se sad strogo držim te situacije kada je rečenica od 3 elementa, subjekat, predikat i imate objekat u akuzativu. Dakle, ja ne prodajem stolicu, nećemo reći Ich verkaufe nicht meinen Stuhl, već Ich verkaufe meinen Stuhl nicht. Ich verkaufe meinen Stuhl nicht. Ich verkaufe meinen Stuhl nicht. Da probamo sada da negiramo ove rečenice koje smo rešili. Prva rečenica, Mein Bruder kauft einen Tisch. Kako ćete negirati? Tu nema nikt šta da traži jer imam neodređeni član. Mein Bruder kauft keinen Tisch. Mein Bruder kauft keinen Tisch. Naredna rečenica je bila Meine Schwester kauft kein Bett, to je već negirano, tako da tu ne možemo ponovo negirati. Možemo jedino da je vratimo u potvrdnu varijantu i da kažemo moja sestra kupuje krevet, što bi glasilo Meine Schwester kauft ein Bett. Meine Schwester kauft ein Bett. Naredni primer, Mein Vater kauft einen Teppich. Mein Vater kauft einen Teppich. Negirat ćemo kao Mein Vater kauft keinen Teppich. Mein Vater kauft keinen Teppich. Sada smo imali, jel ćeš da kupiš moju sliku? Znači, sad hoćemo pitamo nekoga, jel nećeš da kupiš moju sliku? Kako ćemo to negirati?
Kaufst du mein Bild nicht? Dakle, kaufst du mein Bild nicht? Imate akuzativ objekat, pa negacija nicht pored. Kaufst du mein Bild nicht? Upravo tako. Jel ćeš da kupiš njegov orman? Potvrdno, kaufst du seinen Schrank? Negativno, jel nećeš da kupiš njegov orman? Kaufst du seinen Schrank nicht? Upravo tako. Za sada toliko u delu 4. Još uvek se nismo bavili temom Urlaub na komunikativnom nivou, ali delovi 3 i 4 bavili su se zapravo gramatičkim delovima lekcije 23, odnosno akuzativom i upotrebom. U delu 5 malo ćemo uvežbavati ovo što smo sada uveli onako gramatički na polju teme Urlaub. Bis gleich.